Šta radiš ti to? Evo igram igrice. Hajde kupaj se, Elina. Znaš da sutra moraš ići u školu. Sutra je tvoj prvi dan škole. Ne pi. Joj, Bože dragi. Moraš ići u školu, Elina. Aj, Bože dragi. A znaš te, Elina, ako ti ne ideš u školu, da dođe jedan ovako klaun i od tebe pojede, zato što ti nećeš da ideš u školu. Ja se ne bojim toga. E, dobro, vićemo. Ićeš ti meni u školu kako god. Hajde, Elina, idemo u školu, moraš ići. Neću. Joj, Bože, hajde, Elina, moraš ići u školu. Ne bi. Pa tamo idu sva djeca, hajde. Ne. Šta da radim, znam, sad ćeš ti me. Nećeš li ići u školu? Ne. Okej, okay, stanj tu. Sad ću da zovnem klaunu upavicu i on će doći po tebe i ti ćeš ići u školu. Halo? Ko si ti? Ja sam školski klaun. Šta hoćeš ti? Ja ću da te istučem ako ne budeš išla u školu. Ti mene ne smiješ istut. Slušaj me dobro, ja ću tebe pojesti ako ne budeš išla u školu, jel ti jasno? Pojedi mi slobodno, ja neću ići u školu. Aj, Bože dragi ovoga mog djeteta, šta da radim više sa tobom? Tata, znala sam da si to ti, baš li glup. Jesi li to ti?